Miladine, došli smo do kraja. Subota je dan D, dan odluke. Subota je finale za nas. Moramo da damo svoj maksimum, što vi kažete, dan D za ovu godinu. Sve se svelo u jednoj utakmici u tih 90-100 minuta koliko bude. Opet ponavljam, dolazi nam jedna ekipa Kolubara, iskusna, koja će da dođe kompletna, koliko sam čuo, koja će da dođe da igra fudbal, neće ništa da kalkuliše. Mi moramo da damo svoj maksimum, da iskoristimo teren, publiku koju pozivam da dođe i da podrži ove devojke, jer su stvarno zaslužile. Danas ćemo da odradimo tehničko-taktički trening, da spremimo utakmicu i nadam se sutra da što boljem rezultatu. Da li ćeš imati sve devojke sutra na raspolaganju? Jelena Rizanović neće moći da igra, jer devojka radi, nije počela skoro da radi, nije uspela da nađe zamenu. Ostale sve devojke su tu, mislim da će da daju maksimum. Ako igramo kao u Topoli, mislim da rezultat neće da izostane. A gde radi ta Jelena? Jelena je devojka iz Babušnice, tamo radi u nekoj poljoprivrednoj apoteci, tako da nismo uspeli ni mi da je izvadimo s posla. Ajde, pokušat ćemo nešto. Svi ostali su tu. Šta bi trebalo da odluči utakmicu? Taktički me interesuje Kolubara, šta igra, kako igra? Kolubara je ekipa koja sam čuo da ne trenira uopšte, vjerovali ili ne, ali koja je iskusna. Ja idem na to da smo mi spremni i jesmo spremni, što smo pokazali, jer smo odradili pripreme i treniramo koliko toliko redovno, sad koje mogu dođu, da naš teren ovakav kakav je, a lep je i prelep je i veliki je, i da nam to bude prednost da možemo da igramo, da ih natrčimo, ako ništa drugo. Devojke su spremne, fizički, psihički? To je najbitnije, da se spremimo fizički, psihički, da sklonimo pritisak, da malte ne nezaju, ali da ne pratimo rezultate od drugih utakmica, a zanimaju nas, jer zavisimo i od drugih. Nama treba bod, ja sam rekao, ili tri, ili da izgubi Leskovac i Kruševac, što je nemoguće u ovom trenutku, koliko znam. Piroćance da zovemo da dođu, sad je trenutak da pomognu. Znam da će neka odeljenja iz ekonomske škole organizovane da dođu, tako da će bodriti svoje drugarice. Tako je, ja sam svima rekao, ljubiteljima sporta, ne samo fudbala, da li je muški ili ženski, svi ljubitelji sporta neka dođu i neka podrže. Znam da, čuo sam i da će da dođu odeljenja ekonomske škole, ženski košarkaški klub će da dođe da nas podrži. Mi imamo odličnu saradnju sa svima, tako da pozivam ovaj put publiku, ljubitelje sporta, da u što većem broju dođu i da nas podrže, jer svakako mnogo će da nam znači. Miladine, srećno, ne znam šta drugo da kažem, samo napred. Hvala, hvala, hvala. Vidimo se, hvala, prijatno. Puno. Da.